Ti o meni govoriš nešto? Da me ni za šta na svetu, ni po koju cenu, ne bi prodala. Šta? Imam ja jedan replay, velike su mi. Ja, ovo NBA je. Ajoj. Bravo, NBA. Pa ne mora da znaš, ko ti je dao krle? Bog zna. Ajde, nađi mi ga, molim te, moram stvari da peram. Ako bude mogo da ga nađem, jer stvarno ne znam gdje. Bog zna gdje sam ga stavio, znaš li, kad je to bilo, brate? Ja sam svoj iskoristio, imao sam jedan svoj i vi ste mi drugi dali. Ej, dala sam ti dva žetona, taj jedan svoj. Nisi ti meni dala dva. Dva žetona sam ti dala, si ti normalno, sam dobila dva žetona. Samo jedan. Sa jednim smo oprali stvari, meni ne. Milica zna, drugi sam ti dala i rekla čuvaj, oba sam ti dala. Nisi mi dala dva. Jedan si meni dala, druga si ti iskoristila. Ne, kad sam ja, opravili smo zajedno stvari s tim jednim žetonom, Mensura, šta ti je? Ja nemam potrebe da lažem, da izmišljam. Sveći se kad smo stavili stvari, s otroje, kad si mi davao tvoje gaće, čarabe, kad sam ja... Pa ti si mene isto pitala za žeton, ja sam ti rekla pitanje. Ne, ti sam ja ne znam da pita Mensura. Da, da pita Mensura, ja nisam znala koliko žetona ima. Ona znam i rekla sam, to ćemo da imamo, da peremo stvari. Ja sam sačuvala i znala... Nema, keve, mi ne znam gdje, bro. Šta si, pa kaže, ako si iskoristio? Ma kad smo iskoristili? Ne mogu, strah me da ti kažem, bojim se, izbićeš me, ako ti kažem. Nemo da nađi, brate mili, imamo da peremo stvar. Ali ne znam gdje, čovječe Boži, zašto ti ne bi dao, šta me briga za žeton, bolim ovo za žeton je bod. Meni se sve stvari čiste, oprane. Kako možeš nekako sam ti dao? Pa mogu, vidiš, desi se, vidi. Pa desi se, baš ti super, znaš. Pa nisam namjerno jebote, ne gubim namjerno. Izgubim glavu, a ne žeton. Ljubavi. Molim. Isto ja tako svaki put kad nešto kažeš. Pogrošno, ja isto pogledam na sat i pišem mi. Da ti mi to ne zede glava. A šta da radim? A u gubi interesuje. Pokušam da je ispravo. Sad je samo pokrij, Ljubavi. Hladno je napoli. Počela kosa da mi opada neverovatno. Počela si da se linjaš. Neverovatno koliko mi opada kosa. Samo pokrij. Jel ti super škirni? Dva i 15. Pa? Žurimo negdje, idemo nešto isplanirano, imaš li? Ovo je tvoje, Miki. Pokri se ako ćeš, Milica, kad ti hladno je. Znači, ništa, već dva sata. Pa, ja ne mogu ti ljubim dok ti mene ovdje... Ponoša se prema meni kao da sam ti ja, ne znam ko, ne devojka. Nisi, ti si mi ljubav. Vidi, malo... Crtaj da pokušam, da ne slušam, da ne budem sveba. Ako dođe do suđenja. Malo pre... Bravo, nema suđenja. Malo pre Duks, ti se onako ponošaš ovdje, ljudi sede, pomisle sve i svašta. Ali ako to sam ti dođe... Vredili smo ga. Pa to on dozvoljava. Dobro je, Milice, ljubavi, ajde, prestanite. Svaki put kad zna da je kriv, svaki put kad zna da je kriv. Dobro je, Milice, prestanite. Pa svaki put kad zna da je kriv. Nije, ljubavi. A to ljubavi ne može više prolazi, razumeš, i ne prolazi više. Ne prolazi, ovo? Ne. Sve je to lepo da se čuje, ali ti mene ovdje napušavaš i onda posle... Nije to napušio. Mad. Voli on to. Mislim, treba da ti na kardinalnu grešku ukazuje, ne treba za sitnice, slažem se, ali neću da se mešam, radi šta hoćete. Nisi napravila ne znam kakvu grešku, što si donela Duks. Ništa nije napravila, nisam ništa rekao. Pa valjda to treba da mu bude drago, ne da sam ostavila tamo. Sjetila sam se o pomerim Duks koji su slušio već 3 dana. Šta sam ti rekao, Milice, Ljubavi? I ti sa stavom kažeš, to su moje stvari, vrati tamo gde si našla. Ono što to liči.
Dobra, dobro. Dozvoljeno je da mu druge devojke... Dobro je u redu. Dozvoljeno je da druge devojke peru njegov veš. A dobro, šta si sad ljubavna? A ona je sad kao njoj to sm... Ma ne smeta mi, nego je glupo, pa imaš devojku, ti zoveš druge devojke ti peru veš. Dobro, nek iskoristiš, što da ne. Nje ništa ne smeta. Nje je sve okej. I da se ja družim s drugim djevojkama i da pričam. Sve njoj je. Nje ništa ne smeta. Sve mi smeta. I tačka. Ako možda poštuješ, poštuj, ako ne, jebi ga. Šta jebi ga? Čekaj se sam da popušim. Nastavi. Šalimo se malo mi. Mi smo tako, to ti je nama normalno. Malo se, a to gdje ima ljubavi ima i svađe. Mislim, nije to svađa, to je neka blaža rasprava. Neće da me zagrli već 2 sata. Kako te zagrli, što sam trepila kad sam ti donela duks malo pre djeme? Onako mi kažeš da kažem, dođi ljubavi. Nisi mi rekla to. A sam trebala tako. Kad si mi donela duks? Da, kad si mi rekao ono, vrati tamo gdje sam ja da kažem, dođi ljubavi da te zagrlim pa idem da ti vratim duks gdje sam ga našla. Ne, pa nisi me zagrlila. Prvo da si došla da me zagrliš, normalno nisi me zagrlila. Bilice, završi. Da te baca. Što ne možeš više da nas slušaš. Da pobjegne Miki što prije. Šedi Miki, alo. Dođi, šedi. A sad kad ovdje Miki čovjek je ovo te debile, vidio je debile na što se razvoje. Tu su ti krivi. A ne moja zajebava sebe. Ti predstavljaš tako ljubav? Predstavljam ja. Kad sam ja počela nešto, neku raspravu, a da ti nešto nisi sprovocijala. Dobro. Dođi da te ljubim, jel? Ne mogu. Posle, nemoj ti smeta cigara, ja neću zbog te, baš zbog toga da... Pa si došla sad da me poljubiš prije nego cigare. Da. Pa si bila do malo prije. Pa nisam htjela ljubavi, nisam htjela. A nemoj ti meni ljubavi, to više ne pali, kako ti kažeš. U redu. Pa ne pali, ja... Zavisi u sred raspravi da kažem ljubavi, ja jedino kad hoću da spustim, ono ja kažem dobro ljubavi kako ti kažeš i to je to. Gdje ljubavi moja? Da se ne bi svađali. Koja živote moj? Sad ću te zove ljubavi, sad te zove živote. Ti si životić moj mali ljubavi. Da se zakune... Vidiš što sam prljao patik. Nađe, sad neđe, ne znam neđe. Bože, kako su mi suva usta. A što ću pa, ljubavi, iskuliraj cigaru malo. Trebala se da iskuliraš cigaru, živote moje. Za koliko ćeš ispušiti tu cigaru od prilike? Za pola. Ko je ovo? Pola sad. Od vaš volja vici. Naravno. Ali nema ništa u nju. Pa ne, a napravio kafu, nema ni jedne i uzeo sam opru ovu Mitiju da donio kafu. Neka si, to svako piše, ničije to ne može da... Ne znam Mici šta je. Čim je njena kafa, čim ti je šolja tu, onda je koristi. Trebala bi da ti je ljubavi šolja u negdje na sigurnom. Pa da, to sam sad baš razmišljam, bolje da mi je pored kreveta i onda nikad ne bi... I onda nemoj više ni da uzimaš to, svako je pio tole. Da, da. Pa i svaki šolje svako pio. Ja ne bi trebala onda... Dobro, pereš i... Pa naravno. Ima deterđen tamo. Kako bi jahao konja sad. Trebaš mi do izolacije nešto. Ajde. Hitno, da razgovaramo. Ajde. Ali kad ispušiš cigare. Bitne su neke stvari.